mlada, talentovana, vredna devojka je u juniorskoj reprezentaciji Srbije. Najbolja odbojkašica na svetskom prvenstvu srednje škole, gde je sa ekipom gimnazije Stare Pazove osvojila zlato. Član je odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, sportista generacije, sportista godine po izboru sremskih novina i još to šta, sa nama je Jovana Milosavljević. Drago mi je da si brzo pristala na ovaj razgovor, nismo se ništa nešto mnogo i dugo dogovarali, mada ti imaš mnogo obaveza. I nalazimo se ovde u mestu gde je sve počelo, gde si počela da treniraš odbojku, to je sportska sala škole Rasta Nemanje Svete Save u Novoj Pazovi. I da počnemo od tog početka, otkud odbojka, kako si to izabrala, kako je to na početku? Pa, zaista drago mi je i zadovoljstvo mi je što ste me pozvali na ovaj razgovor. Da, nalazim se u hali gde sam ja započela svoje prve odbojkaške korake. Krenula sam da treniram odbojku 2012. godine u odbojkaškom klubu Mladost iz Nove Pazove. Do tada sam bila svestrana, trenirala sam više sportova, i tenis i folklor. Međutim, tu je negde odbojka preovladala na svim mojim ostalim obavezama. I bila si sve vreme odličan đak, što znači da si dobro usklađivala sve svoje obaveze. Moglo bi se reći, da. Bila sam đak generacije ove škole i sportista generacije. To mi je onako stvarno, puno mi je značilo. A kad se setiš tog perioda osnovne škole, kad si bila uzrasta ove dece koje sad slušam ovde, koliko ti je to vremena trebalo da budeš i odličan đak i da stižeš da se baviš ovde? Koliko su treninzi tada ti oduzimali vremena? Pa tada zaista treninzi nisu oduzimali puno vremena. Mislim da je to sad mnogo ozbiljnija priča. Tako da zaista nije bilo teško da se uskladi. Mislim da je danas, kada igram već super ligu, da je danas mnogo teže uskladiti školu i odbojku, da tu već mora da se izabere jedno od dvoje, jer mislim da zajedno je jako teško sve postići. Počela si sa 12 godina, što znači za onog ko je talentovan i već se bavio nekim sportom, kao što si rekla, nije kasno da počne sa 12. Pa da, uglavnom sve moje saigračice i već devojke sa kojima igram, uglavnom su počela dosta ranije, kad su bile mlađe, međutim ja sam do tada trenirala. 2011. sam gledala naše senjorke kada su osvojile evropsko prvenstvo. Rešila sam da se upišem i došla sam ubrzo. Neki odbojkaški treneri kažu da se odbojka dugo uči. Šta to znači? Pa ja mislim da je tu presudno dosta iskustva. Verovatno i u svakom sportu, ali u odbojci stvarno kada ste mladi, brzopleti, želite sve odmah, nije moguće. Jer u odbojci su uglavnom na ceni ti dugi poeni i ta borba, tako da slažem se sa trenerima koji kažu da se odbojka dugo uči. Šta ti je bilo najzanimljivije na početku? Mislim, rekla se ti je privuklo to prvenstvo naših odbojkašica i tako dalje. Da li ima nešto u tom sportu što mnogi kažu nema kontakta, pa nema tog vrste povređivanja i tako, da li to imalo ikakve veze? Pa, u suštini da. Ja smatram da je odbojka najlepši ženski sport u svakom slučaju za razvoj jedne devojčice, pre svega, i zaista smatram da uglavnom svaka devojčica treba bar da pokuša ili da proba da trenira, bez obzira da se bavi bilo kakvim sportom, jer danas deca se stvarno malo bave sportom i retko ko svoju decu upisuje na treninge, ali ako se neko dvoumi, mislim da treba svoju devojčicu da upiše na odbojku. To znači nije bilo nešto mukotrpno. Ja znam neke devojčice kojima je bilo teško zbog toga što ih je boleo onaj čekić, mislim, bolele su ih ruke od te vrste zahvata i recimo nisu mogli da prebace mrežu i tako, onda ih to nekako destimuliše. Pa da, ja mislim da je važno i treneri koji su tu na početku, pogotovo jer treneri koji vas uče svim tim prvim stvarima, važno je da vas nauče da budete borci. A ja, na primer, recimo sam jako impulsivna, jako sam temperamentna, nikad ne bi odustala i znači šta god je u pitanju, ja volim da pobedim. Znači, da li je to društvena igra, da li je to, pa bez obzira, kladionica, da li je to opklada sa bilo kim, ja volim da pobedim i to je to. Znači, ja kad zatrpam da pobedim, ja moram da pobedim na bilo koji način. Dobro, da li taj udarac stvara tehnike ili snage? Mislim, verovatno je kombinacija. Ali da li može da ga izvede neko kome se recimo u prvi mah učini da nema dovoljno snage, da nikad neće moći da prebaci mrežu iz servisa, na primjer? Mislim da su početni koraci najvažnija tehnika.
da tu nije bitna toliko snaga, kasnije već kroz razvoj i prelaženje u starije selekcije potrebna je, zaista potrebna je snaga, nije moguće, ali mislim da za osobe koje su sportski inteligentne da odbojka pravi sport, jer zaista je potrebna sportska inteligencija. O, dobro, to je interesantno. Što to znači sportska inteligencija? Pa, nekad je stvarno teško uzeti poen, jer kad bolje razmislite, na ceo teren brane se 4 igrača, 2 igrača skaču u blok. Sportska inteligencija je po meni da ti u deliću sekunde, kada ta lopta dolazi do tebe, moraš da odlučiš gde ćeš nju usmeriti, gde ćeš udariti, na kog igrača ćeš staviti. I mislim da osobe koje imaju osjećaj za to i koje su dovoljno sportski inteligentne mogu da donesu najbolje odluke u tom momentu, jer recimo zaista treba brzo razmišljati i donositi odluke koja je najslabija karika u odbrani kada je neka lopta teška ili da li ta ekipa ima problem u određenoj zoni odbrane. Tako da po meni stvarno to nema nikakve veze sa inteligencijom u životu. Koje je tvoje mesto u timu? Na kojoj poziciji? Ja igram primača servisa. Dobro, da li to zavisi od tvojih sklonosti, trenera, visine, čega? Pa uglavnom, primaš servisa bi trebalo da ima osjećaj za cekić. Pošto primaš servisa, treba bi da prima servis. Primaš servisa radi svih 5 elemenata od bojkaške, što su prijem, napad, blok, odbrana i servis. Doduše, ja bih rekla da je možda jedna od težih pozicija, ali uglavnom se sve to formira dok ste mlađi i onda zavisno se toga da li ste dovoljno sposobni da primite servis ili da napadnete, da li ćete biti korektori, da li ste izuzetno tehnički potkovani da budete dizač ili jednostavno igrači koji su limitirani visinom prelaze na libera, tako da ima dosta tu ovih određenih. Dobro, a iako si primač servisa, mnogo učestvuješ, kako kažem, u napadu i postizanju poena. Pripremit ću se malo za ovaj razgovor, sam malo listala, pa čini mi se protiv Nemačke je negde navedeno da si postigla, ne znam, 16 poena, 20 poena, kako se to već broji. Da, nismo imali statistiku na tim mečevima. A dobro, neko izbroja, da. Finala me stvarno ne interesovalo koliko sam imala poena. Da, teško je. Potrebno je ekipi uvek da bude jedan lider koji će pravi te bitne poene. I ne samo poene, nego pravi lider pravi poen kad je potrebno. A to je kada je 24-24 ili nakon nekog velikog pada ekipe. Tako da, ne znam, ja se sad iskreno da vam kažem, ne mogu da setim ni svakog poena. No, naravno. To su stvarno bile prevelike emocije. A sada, čega možeš da se setiš iz nekih prošlih utakmica? Šta ti je ovako upečatljivo, šta ti je ostalo u sećanju iz dosadašnje karijere koja je bogata uspesima uglavnom? Mi ovde vidimo mnogo medalje i tako. Znaš vam kako se pitaš šta ti je najdraže i šta ti je, ali uopšte šta je za tebe ostalo? Mislim da stvarno sva finale mi je i polufinale. Mogu da kažem da polufinale smo igrali sa Turskom, koja je došla u sastavu svoje reprezentacije juniorske, sadašnje. Znači, to su bile skoro sve devike koje igraju za reprezentaciju. To govorimo o školskom prvenstvu? Da, na školskom prvenstvu. Da u stvari igraju isto igračice koje igraju u reprezentaciji. Da, da. I recimo sad u našem timu smo, ako je aktivno igramo, bilo recimo nas dve iz reprezentacije, što je po meni iskreno bilo i toliko malo nestvarno da sad njih 6-7 ide u istu školu iz cele Turske. Ali dobro, u suštini, verovatno kako ih klubovi prikupljaju, one se upisuju u školu. I mislim da nam je to bilo finale pre finale. Da smo bili dve najjače ekipe na tom prvenstvu. Stvarno, borba u tom meču je bila neverovatna. Mi smo prvi set izgubile sa 14 poena razlike. I naravno 2 seta smo osvojile i ja sam znala posle tog meča da ćemo mi osvojiti zlato, jer sam osjećala da mi to zaslužujemo i da smo zaista najbolje na tom prvenstvu. I postoji neki ekipni duh? Da, imali smo sreće pošto smo svi trenirali u jedinstvu, manje više ili u omladincu iz Banovaca i svi smo bili u istom sistemu, poznavali smo se dobro, igrale smo zajedno, tako da to je bila naša najveća prednost, mogu da kažem. Ali mislim iskreno da je pobedilo srce i taj ekipni duh i da je to nešto što ću sigurno zavoditi tamo. Rekla si da si uporna, da si borac, da ne predeš ti i tako dalje. A da li si ipak imala tokom karijere nekih kriza sportskih, nekih nedumica? Mislim da se kriza kod svakoga
konstantno dešavaju. Mislim da je to nemoguće da svaki sportista u jednom momentu kaže zašto se ja ovim bavim, šta će meni ovo, da li sam ja za ovo, da li ja stvarno trebam da igram odbojku. Mislim da je to neizbežno, da je to nemoguće. Jednostavno, nije moguće ni da igraš dovoljno dobro, nije moguće ni da budeš u dobroj formi. Stalno. Da, nije moguće ni da si stalno psihički jednostavno dobro i prisutan. Svi imamo privatne probleme. Ili se možda umorite. Mislim da do kriza često dolazi kod svakoga, ali da najuporniji to prebrati. Dobro, to je ohrabrujuće, mislim, da. Za nekako to proživljava isto. Koliko treniraš nedeljno ili sad već dnevno? Pa, kako to izgleda? Treniramo dva puta dnevno. Treniramo naporno i vredno. Što znači da ti putuješ iz Nove Pazove u Staru Pazovu? Da. Živala sam prošle godine u Staroj Pazovi, sad putujem. Mislim, taj put stvarno nije naporan, ali mi treniramo ponedeljkom i utorkom dva puta i četvrtkom i petkom. Uglavnom, sredom imamo jedan trening, a subotom imamo jutarnji trening, uveč igramo utakmice. I uglavnom je svake nedelje takav raspored kada krene prvenstvo. Posle u play-offu već igramo utakmice na tri dana, tako da je to dosta napornije. Dobro, i to uspeš da uskladiš i sa svojim daljim školovanjem? Upisala si fakultet? Da, upisala sam fakultet Singidunum. Upisala sam informacijne tehnologije. Zadovoljna sam time što sam upisala. Opet gledala sam u nekom smeru gde je neka današnja budućnost. Jer, naravno, u sportu nikad ne može da se zna. Ja bih najviše na svetu volela da se bavim odbojkom. To je moj život, zaista i svakom bi preporučila ko ima neke nedoumice da upiše Singidunum. Mislim da je to jedno pravo rešenje. Da su tu ljudi za pomoć, za svaki savet. I upisujem trenutno sad drugu godinu. Znači to ti da redovno uspevaš da stigneš i položiš ispite i tako to. I budućnost, mislim, još uvijek si u odbojkaškom klubu Jedinstvo. Da. I to ti odgovara. I po godinama kako to ide te kategorije u takmičenjima, još uvijek si u juniorskoj selekciji? Da, u juniorskoj reprezentaciji je do 19 godina. Dobro. Ja naredne godine punim 20, tako da ja više nemam pravo da igram za juniorke. Nažalost, ovo leto sam bila na svom posljednjem svjetskom prvenstvu za mlađe kategorije. Igrali smo u Meksiku, zauzeli smo 9. mjesto, nažalost. Borili smo se sa Turskom da uđemo u 8 ekipa i to je isto bila vatrena borba, ali bolje je pobedio. Iako ja smatram da smo mi bolje, ali nismo pobedile. Tako da sljedeća prepreka je seniorska reprezentacija. Dobro, i to ima realne šanse, mislim, pošto si bila stvarno najbolji sportista u regionu i sva ova priznanja nisu zalud ovdje, ima pregršt medalja. Ima nešto što bi posebno izdvojila. Koje ti je najvažnije? Rekla si mi da je ova plaketa. Da, ovo mi je najvažnija nagrada. Imam više pojedinačnih nagrada, ali ovo mi je onako najlepše priznanje. Ovo je nagrada za najbolju mladu odbojkašicu 2017. godine od Odbojkaškog saveza Srbije. Mislim, to sam dobila kao priznanje sa najbolja mlada odbojkašica u našoj državi, što je meni stvarno u zemlji odbojke, meni je to stvarno, bila mi je čast da dođem da primim ovu nagradu. Tako da ovo mi je najdraža i svakako najznačajnija nagrada. I pregršt ovih medalja, ovo je školska, ovo je srazdih. Da, tu su sa Balkanijade, tu su i sa evropskog prvenstva, imam srebrnu jednu kad sam bila kadetkinja, igrala sam za starije, za juniorke. Tu je ta srebrna medalja, tu imam dosta medalja iz mlađih kategorija, juniorskih, kadetskih. Mi smo to osvajale, bile druge, igrale finala. Tu mi je i finalista play-offa koju sam bila, nažalost još uvijek nemamo tu titulu. Nadamo se, svi je željno, očekujemo ove sezone. Tako da tu je puno i medalja s ranijih takmičenja, nekih školskih. Da li neko utjeca iz tvoje porodice, da li se neko bavio sportom? Pre tebe, da li neko se bavi odbojkom? Niko. Znači, nikakvim sportom. Ja sam započela tu tradiciju. Dobro, ali imaš punu podršku. Da, naravno, kako ne. Ali vi ste u Staroj Pazovi stvarno popularizovali ovaj sport. Mislim, odbojka u Staroj Pazovi jeste uvijek bila popularna, ali više muška ekipa to još nekih davnih godina se dobro plasirala i dobro kotirala u stvari
u ondašnjoj zemlji i tako to, ali u ovoj ženskoj odbojci vi ste doneli svu popularnost, tako da mi primećujemo i na ulicama da devojčice nekako ponosno nose trenerku, dres, jedinstva, ranac i to, i znam kad idu na trening, onako su dosta devojčice od, ne znam, 13, 14, 15 godina i baš je onako to nekako lepo videti. Stara Pazova zaista po vama, vi ste postavili neki brand iz Stare Pazove između ostalog. Da, da, sveista mi je drago na tome, jer ja sam, mogu da kažem, isto tako kao što sam počela ovde da treniram, isto sam potekla od tog kluba, tu mogu da kažem da moj domaći klub, ja sam tu prvi put zaigrala državna prvenstva i kao i kadetska, juniorska, seniorska, pionirska, sve selekcije sam prošla u jedinstvu. Zaista mi je drago da se deca upisuju, da treniraju. Ja bih ovim putem pozvala, znači, zaista svi da dođu da upišu svoju decu na odbojku, sigurna sam da neće pogrešiti, jer smatram da danas dosta roditelji greše što deca ostaju u kući na telefonima, na računarima. Ja nemam toliko, ja zaista nemam puno godina, mislim imam 19 godina, ali sećam se da ni jednog momenta nisam bila kući. Znači, nikada. Uvek sam bila napolju, uvek sam trčala, uvek sam se igrala, tako da nešto najbolje što mogu da urade za svoju decu, to je da ih upišu na sport, jer zaista mogu da odu u jednom divnom i pravom smeru. Da li tvoje ambicije dok budu vezane za Srbiju, će biti vezane za jedinstvo? Da, isključivo za jedinstvo. Pa dobro, jedinstvo se dobro kotira, u vrhu je, prvi, drugi. Da, igrali smo finale, eto. Igrali smo polufinale i finale, uglavnom smo tu u prve četiri ekipe na tabeli. Prošle godine smo bile prve, igrale smo finale, nažalost smo izgubile u majstorici, u toj petoj utakmici. Nadamo se boljim rezultatima ove godine i mislim da je zaista teško da, pored velikih klubova kao što su Zvezda, kao što su Partizan, ne znam, Vizura, gde samim tim kad kažete roditelji bi najviše poželeli da njihove deca igraju u Zvezdi, da igraju u Partizanu, da igraju u Vizuri. Drago mi je što se jedinstvo kao jedinstvo probilo na tom planu i da smo rame uz rame sa tim najboljim klubovima u Srbiji. Da, jeste iz naše oko male sredine. I interesantno isto u odbojci, ženskoj odbojci, sad isto to pratimo više nego što smo pratili pre i zbog vas i postaje popularnije, to nema priče. Da te smene generacije se dešavaju, sećamo se nekih odbojkašica, Drane i te 2011. što si ti pomenula i tako, ali ta smena generacije uopšte ne utiče na rezultat, one su jednako dobre. Da. I ove godine bile koji, ne znam, prethodnih godina, tako da vratno i tebe očekuje takva neka budućnost. Nadam se, zaista bi to najviše voljela. Sad vidjet ćemo kako se budu stvari odvijele, ali to je moja želja u svakom slučaju. Naravno. I da li su te ambicije u tom smislu vezane za Srbiju ili, i to isto znamo, da mnoga tih odbojkašica što su bile i sad na prvenstvu i tako, ne igraju u Srbiji, igraju u nekim drugim državama. Pa, uglavnom, se skupe za reprezentaciju. Da, svih 12 igračica u inostranim klubovima i uglavnom sad dosta igrača ide iz Srbije. Uglavnom iz naše super lige, svi idu masovno preko inostranstvo. Sad, eto, borit ćemo se, trudit ćemo se da nam liga bude što bolje. Dobro. A u slučaju neke ponude, to će ozbiljno da se razmatra. Nadam se, voljela bih. I kako zamišljaš, ove emisije se uglavnom i završavaju tako nekom porukom. Ti si već rekla i pozvala i roditelje i decu da se posvete više sportu i tako dalje, nekom druženju, a manje nekim tako sajber stvarima. Između ostalo, mada ti studiraš neku vrstu, ili da, vezano da, za to informatičke tehnologije. Ne volim da gledam baš u laptop, ali dobro. Da. Dobro. Kako zamišljaš svoju budućnost u nekoj idealnoj formi, ne samo vezano za sport, nego uopšte profesiju, pa možda i na ličnom planu. O tom ličnom planu nešto nismo pričali, ali pretpostavljam da stižeš i da izlaziš i da se družiš s generacijom i sa ovima koji ne treniraju. Pa da, stižem. Postižem. Imaju svi maksimalno razumevanja za moje obaveze, znaju da ja nisam, možda i kad sam slobodna, nisam u tom momentu za izlazak, za druženje, da bih preostala kući. Pa ne znam, najviše bih voljela da uspem u odbojci. Voljela bih da igram do određenih nekih godina, da mogu da zaradim dovoljno novca, da mogu možda da pokrenem i neki svoj biznis. Ali dobro, to je sve daleko, to je budućnost. Tu se nikad ne zna, ali zaista se trudim na svakom planu da se ostvari maksimalno koliko god mogu. Nekoliko odbojkašica je u porodicama već, odnosno imaju svoju decu i to isto jako simpatično. Mislim da se one vraćaju na teren
Da, da, da. To je, pa ne, to je teško. Ja zaista svaka čast ženama, devojkama koje 9 mjeseci i više, godinu dana ne budu aktivne uopšte i koje se vrate na teren, kao recimo Jovana Brakočević. Meni je to stvarno za svaku pohvalu i smatram da je sasvim normalno da žena, devojka u određenim godinama rodi dete. Sad to što se ona vratila na teren, to je stvarno meni zadivljujuće. I sad, što je recimo tvoja preporuka kada bi se to saželo za neki uspešno bavljanje sportom? To podrazumeva osim talenta i disciplinu neku i organizaciju, kako to kod tebe? Pa mislim da talent na kraju da najmanje utiče tu. Zaista potrebno je budeš talentovan, ali ako nećeš da radiš, zaista uspeh je, teško je uspeti. Danas je potrebno dosta rada, dosta truda, upornosti i ta želja za pobedom je nešto što je najvažnije po meni.